Reality zvezda i pevačica Kija Kockar ponovo je obukla venčanicu. Ovog puta nije nikom izgovorila sudbonosno da, da je uživala u dugoj beloj haljini, bilo je i više nego očigledno. Kijin poljubac sa Milicom Pavlović je nedavno izazvao lavinu komentara, pa nas je u skladu sa tim zanimalo da li bi Kija sebe mogla da zamisli pred oltarom sa devojkom. Nisam razmišljala o tome, ali pitaću Milice baš. A nisi mislio na Milice? Nisam, ali super ako si mislila da ti na Milice. Žalim se, pa nisam razmišljala o tome. Lepste par, mogu da ti kažem. Hvala. Nikad se ne zna u životu, ali sada naginjem ka muškarcima. Sara Jovanović je sinoć održala promociju nove pesme Bez sna, na kojoj je ugostila prijatelje, kolege, ali i pripadnike sedme sile. Vidno uzbuđena, ali i zadovoljna, Sara je svima predstavila svoj novi projekat. Jel ćemo ovako da džuskamo? Da. Uz njom. Reci mi, koliko dugo si radila upravo na ovoj pesmi, po čemu se razlikuje od ostalih? Daj da se ozbiljimo, pomisli će ljudi da smo se ucirkali, a nismo ni pustili spot. S obzirom na to da iza sebe imam onako dosta komplikovane spotove i bilo je svega. I ozbiljne faze, potpuno različite i tako dalje, prosto da čovjek pomisli da nešto nije u redu sa mnom. Požela sam ovaj put da bude minimalističko i to... I to se da primetiti i što se tiče stylinga i što se tiče prostora. Sviđa mi se kako se izbalansirala ta neka agresivnija energija i nežnija. Nežnija koja je dosta falila, čini mi se, na mom repertoaru. Tanja Savić definitivno nema problem sa snegom i niskim temperaturama. Pevačica uživa na plažama Golden Coasta u dalekoj Australiji, a sve je to podelila i sa pratiocima na Instagramu. Pevačica ovih dana odmara sa porodicom i puni baterije za predstojeće poslovne obaveze, s obzirom na to da je pred leto obećala svojim fanovima novi album koji potpisuju Korona i Rimski. Idemo u istom pravcu, znači ovo što smo do sada radili sa Koronom i sa Rimskim, nastavljamo u istom pravcu, nećemo nešto mnogo menjati muziku, možda će se na albumu naći jedna pesma koja će biti baš onako narodnjak, ono, čisto za publiku koja me pamti tako, sa početka moje karijere. Pevač Emelin Fetić uživa u uspehu koji je polako, ali sigurno postigla njegova pesma Tvoje i već uveliko sprema novu kojom će obradovati svoju publiku već za desetak dana. Emelin je već godinama aktivan kada je muzika u pitanju, ali uprkos ljudima kojima je okružen, pevač nije sklon poroci. To da je trebalo da se dešava nešto od poroka, desilo bi se već. Jer, kažem vam, dugo sam u kafani, savršeno dobro znam šta neću, volim da popijem, naravno. Kad popijem, nekako sam stalno nasmijan, ruke su gore. Veseljak, da. Zvanično su objavljene nominacije za predstojeću dodjelu Oscara. U trci za najbolji film godine našli su se Bohemska rapsodija, Favorit, Zelena knjiga, Rim i naravno veliki filmski hit Zvezda je rođena. Pomenuti film ima najviše nominacija, a među nominovanim glumicama koje bi 24. februara mogle da ponesu u kući ovu prestižnu nagradu našla se i Lady Gaga, koja je po svemu sudeći trn u oku brojnim glumicama koje će se te večeri naći na crvenom tepihu. Pevač Chris Brown uhapšen je u Parizu zbog optužbi da je silovao devojku u hotelskoj sobi. Po pisanju stranih medija, 24-godišnja devojka je optužila pevača za incident koji se dogodio u noći između 15. i 16. januara. Pevač je ubrzo pušten usled nedostatka dokaza za delo za koje ga optužuju, a ubrzo se oglasio i na društvenim mrežama gde je najavio tužbu protiv devojke koja ga je optužila za silovanje.